Demokratska stranka Srbije sa velikim entuzijazmom i željom ulazi u ove pokrajinske izbore i mislimo da možemo mnogo toga da doprinesemo i pre svega da promenimo kako u Srbiji, tako i u pokrajini i sa jednim velikim, celovitim planom i programom ulazimo u ovu izbornu kampanju, a najvrednije od svega su ljudi koji će promovisati taj program za kampanju za uspešnu i drugačiju Vojvodinu nego što je sad. Veliko mi je zadovoljstvo da mogu da predstavim Ljubicu Travicu, našeg kandidata za pokrajinskog poslanika, poznatog zrenjaninskog novinara, bivšeg urednika Radio Zrenjanina i mog potpredsednika. Gospodina Dragana Bosića, takođe uvaženog građanina grada Zrenjanina, preduzetnika veoma uspešnog koji je takođe izrazio i želju i volju da učestvuje s nama na ovim izborima. Gospodin Radiša Dupljanović, uspešni privrednik, bivši direktor Luxola, sada vlasnik i preduzetnik i vlasnik nekoliko privatnih firmi, i gospodin Žika Živedinović. Mislim da njega posebno ni ne trebam da predstavljam, čovjek koji je bio direktor u pijacima i parkinzima, sada mogu slobodno kažem i sindikalni vođa na nivou pokrajine.